Ako je tu moja žena Lepa Šojić, neka digne ruku. Slušaj, moram da ti uzmem kola. Nemoj sad da se raspravljamo. Imaš Fitju, pa se sa njim švrćkaj. Ne mogu s poslovnim partnerom ni da se fićam. Gde ti ključ? Gde ti? Lepa, nismo kod kuće. Šta ti je? Nemoj da mi izda strpljenje. Tačno, idiote! Ko je ovo pustio kretena? Ovo nije moja žena. Šta radite, čoveče, i kao ste vi glavno? To je žena, prostačino je da napolje! Ja sam prozivao Lepu Šojić, moju ženu. Vi ste digli ruku. Digla sam ruku zato da ti kažem da se čistiš odavde. U čemu je stvar? Jedna, ma ko je pustio nepoznatog muškarca ovamo? Ja sam pitao gospođicu Ja sam pitao vas da uđete ovde da nađete moju ženu. Vi niste hteli. Nemam druga posla nego brinem o vašoj ženi. Izlazite s mesta napolje, pa vidite da mi je upropastio masku. Gospođo, ja ću da izađem. Ali samo da znate da sam ja iznenađen. I uvređen